Dobar dan, poštovani gledalci. Navikli ste već na naš kolažni magazin. Govorit ćemo o filmu, pozorištu, muzici, kulturi uopšte, sportu. Ovo će biti naše teme. O ratnoj drami heroji Halijarda, inspirisanoj najvećom akcijom spasavanja savezničkih pilota u Drugom svetskom ratu, čija je nacionalna premijera zakazana za 10. oktobar, govore glumice Teodora Dragićević i Nela Mihajlović. Kaže da mu je oduvek bilo lakše da sve što misli i osjeća izrazi kroz muziku. Svaku notu ispisuje sa mnogo posvećenosti i emocija. Naš gost će biti kompozitor i muzičar Saša Vasić. Proteklog vikenda na sajmu sporta, mališani su upoznali svoje idole i probali različite sportske discipline. Među njima su cheerleading i cheerdance, koje je 2021. priznao i Međunarodni olimpijski komitet. U jednom dobrom danu govorimo o širenju ovog sporta kod nas. U susret koncertu u MTS dvorani posvećenom najlepšim pesmama Obrena Pjevovića, autora preko 100 pesama pisanih u duhu izvornog narodnog melosa, zakazanog za 28. septembar, gosti jednog dobrog dana biće Aleksandar Aca Sofronijević i Dejan Nedić Teovac. Zreli humor za mladu i zrelu gospodu večeras na daskama pozorišta Slavija. U oči premijere kabarea Veseli matorci družimo se sa glumicom Jelicom Sretenović. U kakvoj ćemo muzici uživati na 10. jubilarnom festivalu saksofona u Srbiji, takozvanom Belgrade Saxperience-u, to nam otkriva osnivač i direktor ovog festivala, saksofonista Milan Savić. Eto, dakle, to su samo neke od tema o kojima govorimo ovog utorka, a sada pričamo o neispričanoj priči, o tragici jednog vremena, o herojstvu i beznađu, o prijateljstvu, žrtvovanju i plemenitosti, o ljubavi i dobroti, o ratnoj drami heroji Halijarda, inspirisanoj najvećom akcijom spasavanja savezničkih pilota u Drugom svetskom ratu. Nešto što je mene privuklo u ovom projektu, baš onako kao magnet neki, je ta neka doza antike koja postoje u celoj priči. Zvonko Vučković je bio komandant operacije Halijard i, da kažemo, glavni odgovorni da se svi faktori koji su uključeni u spašavanje savezničkih pilota nekako slože, koordinišu i da sarađuju jedni s drugima. A sa druge strane da se organizuje izgradnja aerodroma, jedne onako da kažemo potpuno neverovatne ideje. Čitajući ovaj scenario, imao sam utisak da je nekako ona poslovica put do pakla popločena dobrim namerama. Nekako je ovde nekih mnogo dobrih namera, tendencija, a neće sve ispasti dobro. Mislim, to je život na kraju krajeva. Nacionalna premijera filma Heroji Halijarda zakazana je za 10. oktobar, a u studiju jednog dobrog dana su glumice Nela Mihajlović i Teodora Dragićević. Ovde, jel? Kako ste, gužve u saobraćaju? Gužva je strašna, napeto je, nervozno je, ali dobro. Stigli ste. Stigli smo u posljednjem trenutku. To je najvažnije. Evo, čuli smo malo pre izjave nekih od vaših kolega koji su takođe glumili u ovom filmu. Pa zapravo, kada kažemo Heroji Halijarda, taj naziv, odnosno naslov, ima višestruko značenje. Ko su zapravo Heroji Halijarda i kakve poruke sve prenosi ovaj film?
Da, sam naslov upućuje na zapravo i istorijski događaj koji je inspirisao Radoša da napravi ovaj film, a to je najveće spasavanje, pojedinačna akcija spasavanja američkih i savezničkih pilota krajem 1944. znači pred kraj Drugog svetskog rata. A osim namere da se o toj akciji nešto više sazna, pre svega film priča o potrebi, o dobročinstvu srpskog naroda u tom trenutku, u vreme ogromnog siromaštva, gladi, razorene zemlje, ta potreba srpskog čoveka da pomogne i da spase jedan ili 500 života, zapravo je nekih 500 vojnika tada spaseno. Međutim, cela priča zapravo i najveći fokus jeste na priči o porodici Jović i zapravo taj kroz prizmu te porodice se priča i čitav istorijski događaj i sve te činjenice koje su ispričane u filmu. Porodica Jović, deda, otac, majka i četvoro dece, zapravo o tragediji pojedinačno i individualno i svakog iz te porodice koja je prouzrokovana različitim ideologijama, gde jedan sin odlazi u partizane, drugi sin odlazi u četnike, treći najmlađi očajnički pokušavaju roditelji da ga spasu i tu je ćerka u začetku mladosti kojoj se u svom tom haosu i besmislu rata dešava ljubav. Ćerka Radmila, čiji lik tumači Teodora, a vi glumite njenu mamu. Da, Teodora je divna i uopšte ovaj film, osim toga što je vođen velikanima našeg glumišta na čelu sa Lauševićem i Petrom Božovićem, tu je galerija nekih, hvala, galerija mladih, predivnih glumaca, među kojima je, evo, možeš ti, Teodora, i da spomeneš ko su, među kojima je Teodora koja igra meni ćerku. Nije prvi put da nas dve igramo zajedno. Ja se uvek radujem radu s njom. Ona je mlada nada našeg glumišta, kao i još neki, evo, čuće. Kao i Čubrilo Čupić i Vučić Perović i Nina Nešković, koja nije deo te porodice, ali je ona žena od... Snaja je. Da, ona je deo. Da, ona je žena od Nikole Rakočevića, koji je isto jedan od sinova. I to je to, je li tako? Jes, od mladih, da. Kako su vaše reakcije kada ste prvi put videli scenariju, kada ste dobili poziv za ovaj film? Pa, Nela je rekla, evo, nas dve smo radile već i Nečistu krv zajedno. Ona tu meni ne igra baš mamu, igra mi maćehu zapravo i tu je naš odnos zapravo malo, ne mogu da kažem rivalitet, ali je, ja sam problem u toj kući i malo me tretira kao problem, ali ne toplo. Sećamo se toga. A ovde je problem isto u kući, ali jako toplo. I zato je to bilo jako zanimljivo meni kad sam pročitala naše scene, što je taj odnos zapravo toliko blizak i toliko su njih dve prisne, ali to je stvarno, ubila bi je. Da, ćerka koja stvarno u vihoru tog užasa, ratnog užasa, dešava joj se prva ljubav. Zapravo ljubavna priča, ako govorimo iz Teodorine. Tako je, ljubavna priča. Uopšte, cela poenta, pre svega, fokus ovog filma je na porodici i na ljubavi, što jeste jedini smisao života uopšte. A govori o besmislu rata, o tome da nema pobednika i poraženih, da su svi poraženi, jer pored toliko žrtava, hiljade i hiljade ljudi ubijeni bilo s jedne ili s druge strane, sama ta činjenica govori, niko tu ne može biti pobednik, može biti samo gubitnik i svi su gubitnici. Jedina smisao jeste porodica i jeste ljubav. I sada kada konkretno govorimo o samom snimanju, Radoš Bajić je rekao u jednom intervju da je ovaj film rađen na način kao što su se nekada radili filmovi u vreme nekadašnje jugoslovenske kinematografije. Dakle, dugo se pripremalo i dugo se snimalo. Kakva su iskustva sa snimanja? Gde ste sve radili?
Znate kako, produkcijski je zaista bilo potpuno iznenađenje za mene sa nekim ipak znatno većim iskustvom, dugogodišnjim snimajući. Znate, ja kad sam videla, a to mi se desilo posle mnogo vremena, da na set dobijem separat koji je strana i po. Radi poređenja ću vam reći da često serije snimamo tako što nam separat za taj dan ima 25 do 30 strana. E, ovde je strana i po. Onda vam to dovoljno govori koliko se detaljno, precizno, koliko se radi na jednoj sceni. I to mi je bila fascinacija. Potpuno posvećenje. Drugo, Radoš je 5 godina radio. On je svaki lik u dušu znao. I onda je vodio nas je pridaje glumac. I s njim je uvek uzbudljivo. On ima mnoge te neke strasti u radu i onako te nosi znajući tačno šta treba da ti kaže u kom trenutku i tako je bio posvećen svakom liku od najmlađih pa do Petra Božovića koji je kao neka gromada na vrhu te glumačke planine celog projekta. I kada govorimo o najmlađim, Teodora, šta je na tom snimanju ostavilo najjači utisak na tebe s obzirom da je ovo rađeno u ozbiljnoj produkciji i da snimanje je tako dugo trajalo kao i sama priprema? Pa, najjači utisak mislite sa seta kao nešto što smo... Nešto što je bilo nesvakidašnje na tom setu. Upravo to. Pa, ja, mislim, Nela je baš u pravu za taj tempo rade i za to posvećivanje. Mislim da su te pripreme... Naravno, vreme je novac. Mislim, oni su se 5 godina pripremali za taj film ne samo zbog likova i zbog priče, nego i da bi stvarno bilo vremena na setu da niko ne govori ljudi kasnimo, ući ćemo u overtime. Nema toga. Radoš je baš... Ne postoji overtime. Ako postoji overtime, znači da treba da bude overtime. Ne može niko njega da požuruje. Meni je to bilo jako lepo. Jer je stvarno, ako glumac kaže nisam baš zadovoljan, možda bi mogli ponovo, niko te neće popreko pogledati na setu, niko ti neće reći ona opet hoće da ponavlja. Tako da je meni baš bilo lepo to tretiranje glumaca na setu i zato što je Radoš glumac i on ima te glumačke asocijacije i konstantno opaža i tvoje lično ponašanje, pa gleda i u tvom ponašanju šta bi mogao da pozajmiš za taj lik, pa kako da spoji tebe i tvoj lik. A i zbog toga što stvarno se glumac zaista jako, jako poštuje na tom setu. To je meni bilo baš lepo na tom setu. I što su svi porodice. I što se stvarno osjećaš kao deo jedne porodice. I upravo ako uzmemo u obzir ovo što govorite, Dora, da li je Nela i vama nekako bilo jednostavnije i lakše zato što je Radoš ovde u ulozi reditelja, ali nekako svakako ima mnogo glumačkog iskustva. Da li on neki način možda bolje razume glumca i da li je saradnja u tom smislu bila... Svakako je to meni uvek zanimljivo. Nije mi prvi put i u pozorištu sam imala prilike da mi režira neko ko je i glumac. I postoji to neka doza tog potpunog razumevanja glumca i neka glumačkog bića kako zapravo funkcioniše. Mislim, ja dugo, dugo sarađujem sa Radošem i nije uopšte prvi put i da igra sa mnom i da režira, tako da to je jedna lepa saradnja koja samom činjenicom što traje govori o tome da mi jako dobro funkcionišemo kao tandem i glumački, a i kao reditelji glumica. Nacionalna premijera ovog filma je zakazana za 10. oktobar u Beogradu, ali film je već imao predpremijeru u Gornjem Milanovcu. Da. Kakve su bile reakcije? Aplauz je bio izuzetno dug, što znači Jeste, da je... pa to govori sve. To je najvažnije. Zapravo mi stvarno sve što radimo, glumci, reditelji i u pozorištu i na filmu, radimo za tu publiku i za taj aplauz. On je neka kruna onoga što smo uradili. I što je duži, govori o tome da je ono što smo uradili zapravo zaista dobro i vredno našeg zajedničkog truda. Bio je veliki aplauz, bile su divne reakcije. Je li bilo emocija u smislu toga da... Bilo je, pa jeste film takav. Da su bili potomci prisutni, upravo onih ljudi koji su pružili gostoprimstvo. Jeste, i upoznali smo se sa njima. Tima koji su gradili aerodrom. Tako je, bili su i onako, oni su bili preuzbuđeni, a i mi što su oni tu i što su imali prilike to da vide i na kraju krajeva što su nam pružili takav i toliki aplauz. Teodora, da li ste dobili korisne savete od starijih kolega na snimanju? Kako ne? Pa mislim, ja sam baš imala sreću da sam u svakom projektu u kom sam igrala bila okružena baš ozbiljnim starijim glumcima. Mislim, i u Nečistoj krvi, i sad da ne spominjem, već smo rekli i da smo Nela i ja radili, to je moj prvi projekat.
I posle ovde u Herojima Halijarda i Žarko Laušević i Petar Božović i drugi glumci koje sam sretala na setu, ali nisam imala priliku da se sa njima vidim u kadru i u Vremenu smrti sam isto igrala sa jako, jako divnim starijim kolegama. Tako da je nekako samo gledati te ljude kako primaju indikacije i kako rade i kako sarađuju sa rediteljem i kako se, kako bih rekla, ni glumac se uvek ne slaže sa rediteljom, ali kako to stariji kolega potpuno drugačije prođe kroz to, dok mi mladi hoćemo da odmah uđemo u klinč sa nekim ili ćutimo i radimo kako mislimo da ne treba. Šta je to što je bilo možda najzahtevnije, najteže tokom snimanja ovog filma? Ne znam, iskreno da vam kažem, ništa mi nije bilo posebno teško da bih izdvojila, zato što se radilo vrlo studiozno. Svi smo bili vrlo pripremljeni, imali smo na kraju krajeva i probe pre samog snimanja sa Radošem. To je bio, prvo to je jedan tim uigran, Radoš, to uglavnom su tu saradnici, govorimo o ovoj tehničkoj podršci, ljudi su tu koji dugo već rade sa Radošem i ja ih većinu znam i to je jedan uigran tim i meni stvarno nije bilo ništa teško. Prosto je to išlo nekim svojim tokom, svojim tempom i samo su se dešavale neke uzbudljive scene, neki uzbudljivi kadrovi koji su nas gurali dalje. Tako da stvarno, ja najiskrenije, meni ništa nije bilo teško dok sam snimala konkretno Heroje Halijarda. I sada kada je sve završeno, kada posle toliko vremena truda i rada, kada pogledate film, sa kakvom emocijom ga gledate? Pa ja ga još nisam gledala. A da, ona ga nije gledala, ja sam ga gledala jednom i sada ću svakako pogledati, 8. je predpremijera, pogledat ću ga ponovo, malo mirnija. Jer kad glumac gleda prvi put, ja sam uglavnom lovila svoje greške i potpuno van neke prave gledalačke koncentracije sam to gledala. Gledam kao glumica koja gleda sebe, šta je uradila i pa znam šta smo snimili, a šta nije ušlo u film, šta će biti u seriji. I to je jedno vrlo napeto gledanje. Generalno sam bila zadovoljna i čak i sobom i celom pričom, ali na miru ću ga pogledati tek 8. i onda ću vam najiskrenije reći šta mislim. Mislim da smo uradili veliki posao i vrlo važan posao, ali prvi put kad se gleda film, to jako teško pada glumcu. Teodora, da li i vi tako, gledajući film, lovite neke svoje greške? Da li ste strogi prema sebi? Meni, evo, Nela zna. Svaki glumac jeste. Čini mi se ovi mladi još više. Vremenom mi naučimo da nije tako ništa. Negde osvestite sebe, znate da je dobro, pa je moglo malo bolje. Oni su jako strogi prema sebi i neka sad i treba da budu strogi, pa vremenom će se suočiti sa sobom i svojim darom na pravi način. Nela, pre nekoliko dana nas je, nažalost, napustio neko s kim ste sarađivali, to je reditelj Jagoš Marković. Bili ste upravo kod nas ovde u Jednom dobrom danu u maju mesecu, kada smo govorili o premijeri predstave Urnebesna tragedija koju je on režirao. Kako je izgledalo sarađivati sa Jagošem i po čemu ćete ga pamtiti? Pa da, Jagoš je otišao i to je ogromna jedna praznina koja je nastala u pozorišnom svetu, ne samo ovde kod nas u Srbiji, u čitavom regionu, svuda gde je on radio. Otišao je prosto jedan umetnik ogromnog dara, ogromne mašte koja se prelivala tako iz njega na sve nas sa kojima je radio. Bio je zanosan i tim svojim darom bio je pomalo i zarazan za nas glumce i negde mislim da je tim svojim darom uspevao da iz svih nas izvuče iz naše glumačkog bića ono najbolje. Nedostajeće mnogo, mi ćemo ga se naravno sećati. Drugo, pričala sam s njim u maju, brojali smo, bilo nam je to zabavno, 21 naslov njegov urađen je živ na scenama po celom regionu. Njegove predstave su dugovečne. I eto, on će živjeti kroz te predstave i svakako kroz naša sećanja koja će se prenositi na sledeće generacije. Znate, kažu, sve je podložno zaboravu. Mislim da Jagoša nikad nećemo zaboraviti.
Upravo tako. Mnogo vam hvala što ste bili gošće jednog dobrog dana i očekujemo premijeru filma Heroji Halijarda 10. oktobra u Beogradu. Hvala vama na pozivu. I mi se sada posjećamo kako je Jagoš Marković govorio o sebi, svom stvaralaštvu i vremenu kada nije radio i kada je smišljao nove ideje. Gledamo insert iz emisije ekskluzivno naše koleginice Mire Adanje Polak. Znate šta? Mene je uspeh strefio jako mnogo. Vi to znate. I on nikada se neće. Ja sad zatresam kad pomislim šta je meni moglo da se desi. Baš zatresam. Šta sam sve izbegao. Još dolazim danas, znam da ćemo da pričamo. I mislim, prvo sam bio wunderkind. Ja sam tada znao da postoje ostareli wunderkindi i da je to opasno. Nisam se toga plašio, priznajem. Ali kad je došao ovaj uspeh koji sam pomenuo, pa ja sam znao koliko je to opasno. Ja ništa nisam znao tada. Ali sam se držao za nešto nekako i tad sam otkrio to. Beži, alteriraj, zatvori se u zemljenje, jer zamke koje nudi ova profesija nisu male. Zamke koje nudi uspeh. Ne žalim se ja, ja sam zahvalan na tom uspehu. Ja sam ga želeo, naravno. Ali prosto to što pominjete, te, ajde kažemo, izolacije, bez toga ne bi uspeh. Pa ja se u svakom danu moram da izolujem. Da. Ono po mediteranski. Zna se i kad je to ono mediterano. Nema me. Jedno je sigurno, kolege i publika neće zaboraviti umetnički trag Jagoša Markovića. U sledećoj priči dosegnućemo do visina koje je takođe stvorio čovek, ali ne pozorišnih, već graditeljskih. Idemo do jednog od najlepših vidikovaca u Beogradu, u centru Vračara. Mnogi kažu da se Beograd najlepše vidi sa kupole hrama. Do ovog vidikovca sa koga se pruža zadivljujući gradski pejzaž možete doći liftom kroz hram, nakon čega vas očekuje još 100 stepenika. I zaista je tako. Odavde se pruža pogled na bulevare, stadione, parkove, nebodere, zgrade poznate kao kapije Beograda. Jedan pogled ka širokom otvorenom prostoru i već smo oduševljeni. Tajna privlačnost Beograda postaje još jača. Nalazimo se na krovu Srbije, iako ovo nije najviši, svakako je u simboličkom smislu jedan od najznačajnijih vrhova Srbije. Odavde je sigurno najlepši pogled u Beogradu. Sad smo negdje na 60 metara, a sama kupola zajedno sa krstom, odnosno cijeli hram, visok je 86 metara. Kupola je svakako jedan od najinteresantnijih elemenata ovde, zato što je izuzetno dobar pogled i vidi se Beograd na sve četiri strane, a i građevina sama po sebi je monumentalna. Tek kada se čovjek popne ovdje na kupolu, dakle, kada uloži izvjestan podvig i napor, onda može da sagleda koliko je hram zaista monumentalna, velika, da kažem, domaćinski izgrađena građevina i crkva. Kupola je izuzetno teška, to je oko 4000 tona. Ja ne mogu takav podatak, ja raspolažem s takvim podatkom, ali ne mogu ni da zamislim šta to predstavlja ni u tehničkom, ni u konstruktorskom smislu. Podizanje kupole pratilo je oko 1000 inženjera, a ovaj događaj su snimale mnoge svetske televizijske stanice. Danas turisti dolaze iz raznih krajeva sveta, a hram je postao jedna od najposećenijih destinacija u Beogradu i u Srbiji. Možemo biti zaista i kao narod i zadovoljni i ponosni, jer niko ne ostaje ravnodušan. Turisti iz Azije koji dolaze iz potpuno jednog drugačijeg kulturnog miljeja budu oduševljeni, iako možda ne razumiju sve istančanosti, sve elemente unutrašnjeg uređenja, arhitekture i uopšte bogoslužbenog prostora. Pored toga što ćete uživati u prelepom pogledu na Beograd, možete napraviti i nesvakidašnje fotografije. Malo više napora neophodno je da biste se popeli na kupolu, a tada kao nagrada sledi očaravajući pogled na Beograd i osjećanja poštovanja i mira. To se tiče same kupole, u pripremi je, dakle, da sad za sad jedna pješačka tura
za one koji mogu da izdrže. Dakle, ne pokušavajte sami da se popnete na kupolu, dakle, bez nekog stručnog vodiča ili bez sveštenog lica koje će vas povesti, zato što u hramu ima bezmalo 200 prostorija. Hram se gradi skoro 100 godina, a svojom arhitekturom ne ostavlja nikoga ravnodušnim. Najveći je hram na Balkanu i simbol je Beograda, a organizacija je takva da u njemu može da se smesti približno 10.000 ljudi. Nesumnjivo je da je jedan od najlepših utisaka svakako donela kupola, koja potvrđuje reči našeg Nobelovca Ive Andrića da je nebo nad Beogradom prostrano i visoko, promenljivo, ali i uvek lepo. Nebo nad Beogradom je danas svakako lepo i vedro, a mi se nadamo da vam prije druženje sa ekipom naše emisije i sa našim gostima. U studio jednog dobrog dana upravo stiže neko ko kaže da mu je oduvek bilo lakše da sve što misli i osjeća izrazi kroz muziku. Svaku notu ispisuje sa mnogo posvećenosti i emocija, a publika voli i pamti njegove pesme. Sa nama je kompozitor i muzičar Saša Vasić. Dobar dan. Dobrodošao, Saša. Evo, publika voli i pamti tvoje pesme. Mnogi kažu da u njima izazivaju duboke emocije. U čemu je tajna? Da li upravo u toj emociji koju ti uložiš dok pišeš pesmu? Pa, znaš kako, u principu svako peva svoju pesmu. Moja pesma je da uložim svoje emocije. I zaista sam, kako da kažem, srećan sam što mogu svoju emociju da pretočim u muziku i da ljudima dam to. Kada smo se pripremali za ovaj razgovor, rekao si da si prilično strog prema sebi. Pa kako izgleda taj jedan proces pravljenja pesme? Otkud inspiracija? Da. Pa proces je težak za svakog umetnika, jer, kako da vam kažem, ako vi imate pesmu koju treba da predstavite milionima ljudi, imate veliku odgovornost pre toga. Moja velika odgovornost je da dam sve od sebe, jer uvek kažem da ako kojim slučajem nešto nije u redu, da nisam dobro radio, a pesma već ode u etar, ja više to ne mogu da popravim. I onda uvek kad čujem, mogu da kažem, nije baš to dobro, mogao si bolje i tako dalje. Tako da se trudim i sa svojim saradnicima sa kojima radim već dugo godina da pripremimo to dobro, da snimimo i onda kad smo svi zadovoljni, onda to puštam u etar. Mi sada vidimo kadrove spota za pesmu Otac. To je pesma koja je nastala u decembru ove godine, prošle godine, ako se ne varam. Pesma je nastala u decembru, ali sam je izveo na Beogradskom proleću i... Leto si stigao spot. Da, želao sam da i ekranizujem tu pesmu, jer zaista zaslužuje. I na neki način, ona je sada... I na YouTube-u, dok traje YouTube, bit će i nje. Kadrovi su zaista lepi i to je nešto potpuno drugačije od svega što si do sada radio. Kako je došlo do toga i gde je ovo snimano? Ovo je Jelašnička klisura, Sićevaška klisura, Humska čuka, takozvana. To je sve u Niškom kraju. I jedna crkva koja se zove Latinska crkva iz 11. veka. Sve smo tamo snimili, onda smo došli ovde. Snimali smo u Beogradu, u Knez Mihajlovoj ulici, u Nebojšina kula, pa smo otišli u moj Zemun, pa smo Gardo školu, tamo smo snimali još neke stvari. I na kraju smo izmontirali i evo ga, spot. Priča oko ove pesme je veoma emotivna i duboka. Kome si je posvetio? Pa posvetio sam je mom sinu, evo on je ovde. Njega vidimo i u... Da, on je u spotu i Bogu, naravno, pošto je on tvorac i taj talent koji smo dobili svi mi, eto, koji se bavimo umetnošću, ja mislim da je to jako važno da kažem, da smo mi samo provodnici svega toga što imamo u sebi i od Boga. Tako da provodimo tu njegovu veličinu i lepotu i ja sam srećan što mogu to da radim, zaista. Mislim, obožavam svoj posao. Kako tvoj sin reaguje na svoju muziku, na glas, ima li i on dar, s obzirom da i ti potičeš iz muzičke porodice? Da. Moj otac je bio, zato što više nije, evo. Među živima. Bio je klavirista odličan i verovatno sam od njega uzao taj talenat i eto, dugo godina sam u muzici, bukvalno od detinjstva i nekako je to deo mog života. Zadnjih 30 godina se bavim profesionalnom muzikom, znači živim od muzike,
a počeo sam da sviram sa možda 9-10 godina. Tako. Jer je polukoncertni klavir već bio u kući. Pa jeste, imali smo kući polukoncertni klavir i ja sam tu... A posle je stigla i gitara. Pa stigla i gitara i onda smo sva znanja sa klavira prebacili na gitaru. A da gitara u početku nije bila nešto zanimljiva? Pa nije, nije mi bila zanimljiva u početku, ali mi je taj klavir bio jako zanimljiv i eto, tako je krenulo to i stvarno sam se zaljubio mnogo u muziku i to je bio... Znao sam da će to biti moj život. Eto, živim taj život već 30 godina i presrećen sam zaista zbog toga. Nisi mi odgovorio na pitanje za sina, kako on doživljava tvoju muziku i pa, da li on možda... On svira bas gitaru, tako da i on krenuo našim stopama muzičkim, ali nije toliko sad, on ima sad 14 godina, pa još uvek, znate kako, deca današnja baš i ne znaju šta hoće od svega ovoga što im se daje. Od interneta i tableta i kompjutera i svega. Malo su sluđeni, nisu kao mi. Mi smo znali ranije šta ćemo da radimo i puno smo čitali, puno smo svirali, slušali smo fenomenalnu muziku, onda imali smo te ploče koje smo slušali. Nama je to bio kao praznik negi. Sada, ono, kao uključiš YouTube i čuješ šta god hoćeš. Tako da, drugo je vreme, zaista. Tako da i deca imaju malo taj problem da se snađu u svemu ovom. Da li je tačno da je određena prelomna tačka kada si odlučio da se baviš muzikom? Bila zapravo 1985. godina i koncert Live Aid. Live Aid, da. Pa imao sam sreće da se zaljubim muziku baš kad je muzika bila najbolja, ono, a to je bio taj Live Aid koji sam ja gledao celu noć, onako, evo sad se ježim, kad se setim toga, shvatio sam da muzika je po meni najveća umetnost, najjača, jer ti u 3-4 minute jedne pesme možeš da čoveka i nasmeješ i da ga raspoložiš, a možeš i da ga rasplačeš. Jel? I shvatio sam da sa muzikom, eto, u tom trenutku najveće zvezde tih 80-ih su nastupale za gladnu decu iz Afrike i oni su skupili ne znam koliko miliona dolara i pomogli su. Tako da sam ja to shvatio kao neku moju misiju koju ću ja da, kada porastem naravno, i kada budem ozbiljno počeo da se bavim muzikom, da pomažem ljudima. Eto, rekla si da u mojoj muzici ima puno emocija, pa eto, nadam se da... To je bio Live Aid, a mi smo imali za milion godina u to vreme, je li tako? Da, jeste. Mi smo imali za milion godina i to je isto bila fenomenalna pesma. Ja sam tad možda imao koliko sam imao, kao moj sin sada, i bio sam potpuno ono, opčinjen i muzikom i svim time što se dešavalo 80. godina i u stvari ja kažem da sam ja fan 80. godina i znam sve živo i u našoj muzici i u stranoj šta se dešavalo. Baš sam ono, pratio sam sve i nekako tad je krenula ta moja ljubav koja traje danas. Nije nikad prestala i neće, nadamo se, iskreno. I mi ovde vidimo kadrove tvog nastupa iz naše emisije, Tri boje zvuka, Nije znala, pesma. Da. Šta je bilo presudno da ipak ostaneš tokom svih ovih godina veran tom zvuku s početka? Mnogo je izazova danas u svetu muzike, mnogo novih pravaca, žanrova. Koliko je teško opstati u tom smislu? Pa, znaš kako, ako radiš bilo šta, ne samo u Srbiji, bilo gde, na celoj planeti, bez ikakvih kompromisa, jako je teško da izađeš na kraj sa svim tim problemima koje nosi svaki posao. Što se mene tiče, ja se trudim da na svakoj ploči eksperimentišem sa aranžmanima, sa instrumentima, da svaka ploča bude, ono, kada sam radio ploče, ne znam, u 20. veku, da to ne bude kao da smo iz 70-ih. Ne, nego imamo, evo sad je 21. vek, pa onda imamo razne klavijature, pa sekvencere, pa lupove, pa svašta nešto. Tako imamo i na koncertima nastupamo isto tako. Tako da u principu pratim trendove, ali emocija, harmonski sklop, dobra melodijska linija je, mislim, bez toga nema pesme. Mislim, ja sam pop izvođač, pop rock. Tako da, ako jednog dana se budem bavio džez muzikom, onda ću drugačije da gledam na to. Ili, na primer, ono, pričali smo o muzici za dokumentarne filmove i tako dalje, i tako dalje. To je već druga disciplina i potpuno drugo nešto što isto me opseda i volio bi da se bavim time, ali prosto nemam toliko ponuda da bi mogao da živim samo od primenjene muzike.
Pišeš muziku za sebe ili si pisao za druge? Ne mnogo, ali Mariju Šerifović nisi mogao da odbiješ. Svi se sećamo pesme Bol do ludila i nagrade koje je osvojila na jednom od velikih festivala. Pa jeste, eto, ona me je, da kažem, po znacima navoda i prevarila da ja sam mislio da neću nikada da radim ni za koga drugog, jer nekako mi to bilo čudno da neko peva sad moju pesmu. Ali eto, ona me je zamolila da uradim prvo i za njen prvi album, dve sam uradio, pa onda smo uradili Bol do ludila i veliki uspeh, zaista ogroman. Onda smo uradili More pelina, isto veliki hit. I uradili smo još dve pesme koje ništa nešto baš prošle. Okej, ali te dve pesme su zaista onako ostale i ono, daće Bog, ostaće i dalje. Saša, mi smo nestrpljivi da čujemo uživo. Obećao si da ćeš nam izvesti ovde pesmu. Da, sad ćemo da izvedemo sa ovim divnim ljudima. Sa jednim dobrim bendom. Da, odlični su, već smo i probali. Sad ćemo da vam odsviramo Oca. Nestrpljivi smo da čujemo pesma koja budi svakako duboke emocije, kao i svaka pesma Saše Vasića. Doduše, ovo je nešto drugačije od onih koje smo ranije čuli. Reč je o pesmi Otac. Ne čuje i ne vidi, ja verujem i postoji. Ostaću sam pred tobom, nek idu svi, jer to je moj lej, jer to je moj bej. Sobom i pred Bogom. Dobro sam, ne brini, ja opstajem u molitvi. Dao sam sve što sam svoj živ i tražim svoj mir pred sobom i pred Bogom. Oče, daj mi snage, daj mi ljubavi, sačuvaj mi dušu, jer ti si ja, ja sam ti. Spasi sina svog. Dobro sam, ne brini, ja opstajem. Sve što sam mogao da dam, nosim svoj živ i tražim svoj mir pred sobom i pred Bogom. Shine.
kralji anđele čuvane, molim te spasi sina svog. Saša Vasić, jedan dobar bend i pesma Otac. A posle ove duboko emotivne pesme prelazimo na nešto sasvim drugačije. Regionalni putujući festival savremenog cirkusa Cirko Balkana svoje 11. izdanje priredio je u cirkuskom šatoru postavljenom kod Beogradskih silosa. Tamo je naša Aleksandra Todorović. Aleksandra, iz kojih zemalja dolaze učesnici i šta sve posetioci mogu da vide ovde do 7. oktobra? Tako, Ivana, nalazimo se pored Dunava, kod silosa na Dorćolu. Tu se ovih dana smestio Međunarodni festival cirkusa, koji okuplja, kako si sama rekla, mnoge zemlje iz regiona, ali i šire. Došli smo da vidimo šta je sadržaj ovog cirkusa i do kada možemo da posetimo neke od predstava. Moji sagovornici su Anastasija Ćetković, ona je osnivač Doma kulture Silosi, i Milan Manić, on je osnivač ovog programa i selektor programa. Milane, da vas pitam, šta sve mogu posetioci da vide ovde u okviru cirkusa? Pre svega, dobar dan svim gledalcima. Ovo je festival Cirko Balkana, koji je osnovan pre 11 godina. I mi smo deo pratećeg programa BITEF-a. Između ostalog, festival je počeo pre nedelju dana i na festivalu će gledalci moći pogledaju 11 predstava iz Španije, Italije, Francuske, Slovenije, Hrvatske, Srbije. Pored toga, pored glavnog izvođačkog programa, tu je i radioničarski program koji se bavi edukacijom dece i mladih, ali i profesionalnih, već aktivnih cirkuskih umetnika, kako na lokalu, tako i iz regiona. U okviru tih radionica, jel možemo i mi nešto da probamo kao posetioci, neke veštine da savladamo možda? Pa naravno, osnovni cilj cirkusa, našeg cirkusa i našeg festivala je da se što više ljudi uključi u programe, ne samo kao gledalci, već i kao, da kažem, izvođači. Mi smo evo nedelju dana imali veliki leteći trapez koji nam je došao iz Francuske, gde su svi posetioci mogli da u jednom momentu se oprobaju u veštini letećeg trapeza. Pored toga su i radionice žongliranja, manipulacije objektima, akrobatike, akrobalansa i što šta još. Cirkus nije samo, da kažemo, zabavna forma. Ovaj cirkus savremenog plesa je i edukativna priča. Prenosite neke društveno važne teme i poruke. Na koji način? Pa kako kažem, cirkus je jedna interdisciplinarna oblast koja povezuje cirkus sa pozorištem, plesom, muzikom, novim medijima i na jedan jedinstven način mogu reći da pokušava da, i ne samo pokušava, nego i propituje ozbiljna pitanja o kojima se mi, normalni građani, kažem, konstantno zanimamo. Načini su različiti, u suštini predstave ne žele da ubacuju mišljenja gledaocima u njihove glave, nego jednostavno propitujući ta pitanja podstiču publiku na razmišljanje o tome što oni govore. Tu ste do 30. oktobra. Šta pripremate narednih dana? Festival je do 7. oktobra, a mi sa šatorom ostavimo tu do 30. oktobra, gde će se nakon festivala dešavati rezidencijalni programi regionalnih i internacionalnih cirkuskih umetnika. Tu su i edukativni programi udruženja Cirkusfera sa kojim mi radimo i pokušavamo da nekako postavimo osnovu i bazu savremenog cirkusa kod nas, kako u Beogradu, tako i u Srbiji. To sve činimo uz pomoć Silosa i Anastasije, koja nas je svesrdno primila pre koju godinu, i eto, zajedničkim snagama, u stvari, kroz sve te programe, pa i festivalom, pokušavamo da nekako dopremo do ljudi, da pokažemo šta savremeni cirkus čini u današnjici i da se što više ljudi informiše o programima koje nudimo. Hvala vam puno. Anastasija, pored ovog atraktivnog i trenutno aktualnog programa, šta Silosi još mogu da nam ponude u ovom periodu?
Dobar dan svima. Trenutno mi završavamo lagano sa letnjom sezonom. Imali smo vrlo intenzivnu godinu iza nas. I pored, naravno, cirkusa i bitefa, trenutno u silosima možete svakodnevno do 1. oktobra da pogledate izložbu koju smo zajedno u saradnji sa Arhitektonskim fakultetom napravili. Asistenti, studenti završni, vrlo interesantna, govori o temi vode i uopšte generalno o vodenim staništima. Vrlo aktuelna tema, pitanje vode će tek postati u narednim godinama tema o kojoj se priča. Ono što se još dešava, mi smo završili upravo sad izradu murala, buduće veštačke stene, koja će se naći na silosima, znači na visini od 28 metara. U narednih 20-ak dana čekamo još neke dozvole, zajedno sa Građevinskim fakultetom to radimo, tako čekamo neke dozvole i kad se to bude završilo, mi ćemo napraviti jedan vikend u okviru koga ćemo imati, pozvaćemo ljude da dođu, da vide kako to sve izgleda, a onda ćemo na proleće, negde od marta ili od aprila, da krenemo sa radom na toj steni, tako da će silos u stvari od sledeće godine postati definitivno lokacija broj 1 po pitanju tih outdoor sportova. Danas takođe imamo i jedan fantastičan sportski događaj zajedno sa delegacijama Evropske unije i sa Olimpijskim komitetom, Ministarstvom za sport. Organizujemo festival posvećen sportu, urbanom sportu, tako da imamo razne vrste stvari koje ljudi mogu da probaju sa svojim decom i onda sve to prati muzički deo. Hvala vam puno na svim ovim najavama. Mi ostajemo na silosima zato što posle se pridružujemo urbanom festivalu sporta. Svih narednih dana možete da posetite ovde cirkus i da se zabavite i kao što smo čuli i nešto da naučite. Toliko za ovo uključenje, Ivana. Aleksandra, hvala tvojim sagovornicima i tebi. Nastavljamo priču o pokretima od kojih zastaje dah. Reč je o novoj sportskoj disciplini, odnosno o disciplinama koje je pre dve godine priznao i Međunarodni olimpijski komitet. Gošć je jednog dobrog dana su Dragana Ilić, ona je predsednica Srpskog Cheerleading Cheer Dance Saveza i dve mlade dame, Barbara i Ivo. Dobrodošli, mlade dame. Izvolite, sedite. Cheerleading, cheerdance, nije lako izgovoriti. Pa nije, nije. Ništa u životu i nije lako. Tako pa nije da... lako ni, ni probati se u sportu. Tako da, Srpski cheerleading i cheerdance savez. Kada je ovaj sport u stvari nastao zapravo u svetu? Međunarodni olimpijski komitet ga je zapravo priznao 2021. Jeste, godine. Međunarodni olimpijski komitet je sport priznao 2021. godine. Radimo na tome da postane i disciplina na olimpijadi. Nadam se da će to uskoro i biti. Ali ono što jeste činjenica da, da u Srbiji nije toliko popularan i poznat kada se kaže reči leading navijanje, misli se na košarkaške utakmice i slično na navijačice. Ali to je nešto sasvim drugačije. Ali to je zapravo naš game day, neka vrsta zabave, neka vrsta nekog slobodnog stila, ali zapravo cheerleading je tako i nastao davne 1898. godine u Americi. Kasnije se razvijao i kako se uformila naša svetska federacija ICU, International Cheerleading Union, sve je krenulo na bolje, sve je bilo, sve je inače organizovanije, imamo naša svetska prvenstva, evropska prvenstva. Sledeće godine, 2024. u Splitu imamo univerzitetsko svetsko prvenstvo, tako da u principu sve je na nama da se radi, da se trudimo, da budemo što bolji i pred nama je sjajna budućnost. Barbara i Iva su danas sa nama. Da li su ovo, da kažemo, neki slobodno cheerleading dresovi reprezentacije? Jeste, ovo su naši dresovi sa poslednjeg svetskog prvenstva gde smo učestvovali na Floridi u Americi i devojke, seniorski tim. Barbara je mlađi junior, Iva je junior. Aha. Stariji junior, a naše senjorke su osvojile 2019. godine 8. mesto i plasirale se u finale. To nam je bilo nešto spektakularno i završili smo na 10. mestu, ali eto, taj osjećaj, to učešće, prvi put 2017. smo učestvovali, bili smo 24. pa 2018. 14. 2019. 8. Mislim da je to veliki uspeh za nas. Učimo, imamo razne edukacije. Upravo možete i da vidite, to su devojke koje su osvojile na monitor, na spot. To je svetsko prvenstvo, je li to? To je sa svetskog prvenstva, gde učestvuje preko 4000 takmičara širom sveta. Jedna sjajna energija,
divno takmičenje. Ono što je specifično za naš sport jeste da svi učesnici navijaju jedni za drugi. Tako i mi učimo našu decu, naše klubove. Evo njih dve su sjajne drugarice iz različitog kluba. Barbara je sportski klub Red Star, Iva je iz sportskog udruženja Mistik. Mi se svi družimo, razvijamo fair play, podržavamo jedni i druge, a tako i kod nas na svetskom prvenstvu države navijaju jedni za druge. Kada se vidi, na primer, neki dobar potez, neki sjajan element, publika bodri, navija i totalno je drugačije na tribinama nego što je inače na nekim drugim sportima. Pitamo Barbaru i Ivu, kada ste vi počeli da se bavite ovim sportom i šta je ono što vas je najviše privuklo? Od treće godine. Od treće godine? Da. Tako rano? Ja se bavim od devete godine. Od devete godine. Šta je ono što vam se najviše dopada? Atmosfera, družimo se svi zajedno, učimo nove stvari i tako. Timski koliko rad. Je teško, koliko je zahtevno? Pa dosta zahtevno. Treba imati tu najviše tu neku želju za tim i samim tim što imamo tu želju, samim tim i sve to ide i sve postaje bolje i tako postajemo bolji, razvijamo se. Kako izgledaju vaši treningi? Treninzi, kako izgleda jedan dan, kako uklopite sve obaveze, školu sa tim? Pa idemo ujutro u školu, popodne treninzi. Zavisi iz dana u dan, svaki put drugačije i zanimljivije. Iva? Pa ja imam 4 puta nedeljno treninge i naši treninzi, svaki trening je drugačiji. Neki, imamo gimnastičke elemente, imamo drugačije vežbe svakog treninga, ali uglavnom su veoma zahtevni što stvarno pomaže. Na kojim takmičenjima ste do sada bile? Ja sam bila na državnom prvenstvu Cheerleading Saveza i bila sam državni prvak u disciplini jazz. Svaka čast. Ja sam državni prvak u 3 discipline, jazz, cheerleading i freestyle pom. I osvojila sam isto i drugo mesto u hip-hopu na državnom prvenstvu. A 2022. godine smo bili na evropskom prvenstvu u Atini. Družili smo se, bili smo četvrti u disciplini hip-hop, hip-hop double. E sad, Dragana... Upravo na monitoru možemo videti naša takmičenja koje su u organizaciji Srpskog cheerleading i cheer dance saveza. 2019. godine pravili smo Evropsku cheer ligu gde su nam bili Norvežani, Grci, Bosna i Hercegovina, Hrvatska. Tad smo imali situaciju gde je policija pitala da li vam je potrebna pratnja. Kažem, ne, mi smo svi cheer up, svi se družimo, kod nas nema zaista svađe. Ne treba nam policijska pratnja, ne treba nam ništa, to je jedan sjajan sport, pogotovo što mogu podjednako i muškarci i devojke da treniraju bez obzira na neku fizičku spremnost i slično. Kod nas, da, mi imamo Srpsku cheer ligu, kao što je Evropska cheer liga. Koliko timova imamo? Odakle su oni? Neki su iz Beograda. Kod nas u Savezu imamo 20 klubova, imamo nekoliko iz Beograda, iz Jagodine, iz Niša, iz Vršca, Novi Banovci, ne znam sada nekoga ne zaboravim. Uskoro će naš sajt cheerleading.rs biti u funkciji. Nadam se, moći ćete tamo da vidite sve informacije kada imamo. Sad, naše sledeće takmičenje je 25. novembra u Sportskom centru Voždovac. Možete da dođete, pozivamo s ovom prilikom da dođete, da vidite kako to sve izgleda. Imamo početne nivoa, napredne i takmičarske nivoa. Sad ono što je jako važno da kažemo za kraj razgovora, da ne zaboravimo, proteklog vikenda održan je sajam sporta. Vi ste se predstavili tamo, koliko je to bilo interesantno drugim deci, mladim ljudima i posetio vas je Novak Đoković, najpre vas, je li tako? Da, to je sjajan jedan projekat koji je ispao. Mi smo svi toliko bili uzbuđeni da pokažemo i prikažemo taj fair play. 6 klubova i udruženja je učestvovalo u organizaciji. Bilo nas je 86 ukupno. Bilo je zaista sjajno, pokazali smo taj neki performans, nije to takmičarska koreografija, to je jedan performans gde su pufne bile u bojama zastave, zastave su devojke nosile, stvarno je bilo sjajno. Kako je vama bilo? Super. Dakle, iskustva su svakako pozitivna, mi ćemo... Sjajno, mi svake godine učestvujemo naš savez na sajmu sporta, uvek pripremimo performans, svake godine sve veći i bolji. Bili smo
bukvalno polaskani kada smo videli Novaka Đokovića. Bilo je nestvarno videti ga zapravo. On je došao sa svojom decom. Poslije naš štand je tu bio na samom ulazu, tako da je prvo prišao od nas. Deca su prišla, Barbara se i fotografisala sa njim. I on je zaista jedna divna osoba. Sjajan šampion, naravno, ali pre svega kao osoba. Mislim da dakle, iskustva su svakako bila divna. Pratit ćemo vaš rad i dalje. Mnogo vam hvala što ste bile gošće jednog dobrog dana. Hvala vama. A vi ostanite uz ekipu naše emisije do 15 časova. Evo o kojim temama govorimo u nastavku. U susret koncertu u MTS dvorani, posvećenog najlepšim pesmama Obrena Pjevovića, autora preko 100 pesama pisanih u duhu izvornog narodnog melosa, zakazanog za 28. septembar, gosti jednog dobrog dana biće Aleksandar Aca Sofronijević i Dejan Nedić Tevac. Zreli humor za mladu i zrelu gospodu večeras na daskama pozorišta Slavija. Uoči premijere kabarea Veseli matorci, družimo se sa glumicom Jelicom Sretenović. U kakvoj ćemo muzici uživati na 10. jubilarnom festivalu saksofona u Srbiji, takozvanom Belgrade Saxperience-u? To nam otkriva osnivač i direktor ovog festivala, saksofonista Milan Savić. Ostanite uz nas, vraćamo se za nekoliko minuta i govorimo o najlepšim narodnim pesmama. Da, bila je to divna pesma Indeksa. A u nastavku emisije govorimo o pozorištu i predstavama. Zreli humor za mladu i zrelu gospodu. Večeras na daskama pozorišta Slavija. Uoči premijere kabarea Veseli matorci, družimo se sa glumicom Jelicom Sretenović. Izvolite, sedite. Premijera predstave Veseli matorci večeras u 20 časova u pozorištu Slavija. Da li je sve spremno? Pa, što se nas tiče, da. Da li ste već bili na generalnoj probi ili... Da, juče su bile dve, boga mi dva progona smo imali. Tako da ovo jeste, moram da kažem da dok smo radili, mi smo uživali. Sad čekamo publiku da vidimo da li će i ona da uživa. Ali ja se nadam da hoće. Zašto baš kabare? Zato što ima pevanja. To je jedna, prvo da kažem, ko su akteri, jel? Tekst potpisuje, tekst i režiju Rade Vukotić. Inače, on je moj kolega sa klase, ali već godinama se bavi pozorištem, piše, režira. I ovo je duo drama, u stvari. Igramo Nenad Ćirić i ja. Ćira je čudo. On svira fantastično harmoniku i peva. Kabare je zato što ima i pevanja. Predstava je vesela na tužne teme. Vesela na tužne teme? Da, što je kao nespoj, ali nije. Piše zrele teme za mladu i zrelu, gospodu. Dakle, za svakoga po nešto? Pa za svakoga. Za zreli humor? To je životna priča, u stvari. To su dvoje ljudi koji se slučajno sretnu na jednom dosta nezgodnom mestu na klupi ispred groblja. On se vraća s nekog pomena, ona odlazi, ona je pošla na groblje da poseti svoje prijateljice koje su sve udovice i tako se skupljaju tu. Mislim, malo je heavy. Ali na toj klupi krenu ispovesti. On je kafanski pevač u penziji. Ja sam socijalni radnik u penziji i doživotna iskustva i pretvori se u jednu dobru žurku.
Pamtimo vaše uloge u brojnim televizijskim serijama, u pozorištu, u filmovima. Gde se kao glumica najbolje osjećate? Šta najviše volite? Pa podjednako, ali najviše televiziju, moram da kažem. Ja za sebe smatram da sam stvarno plno neke dobre stvari uradila, naročito u ovoj kući. Zašto baš televizija? Zašto je, recimo, serije Bolji život? Čuvena Koviljka Stanković. Da, dobro, Bolji život, naravno. Ali tu... Radila sam ja Kristina u ovoj kući pre Boljeg života dosta toga, no, naravno, najveći trag je ostavila Koka iz Boljeg života. Uopšte ta serija, jel? Koja je do sada ne prevazi. Jedna je od najboljih, stvarno, snimljena. Pa televizija, zato što, pravo da vam kažem, ja sam ceo život i bila slobodni umetnik. I, naravno, radila sam pozorište. Mi smo svi školovali najviše za pozorište. Mi kameru smo učili u hodu, ono. Snimanja su bila u hodu i ta vrsta posla. A, i tako mi je odgovaralo, pravo da vam kažem. Tako da, zašto televizija? Pa televizija, kad se rade serije, onda to traje... Pa i Bolji život, on je trajao, recimo, snimanje je bilo jedno 4 godine, jel? Tako da je to jedan dug period i vi se bavite svojim poslom, a potom imate vremena i za neke druge stvari, za porodicu, recimo, što je meni bilo vrlo bitno. Kako odgovaralo, s obzirom na to da imate 2 dece? Kako kažete? S obzirom na to što je vama svakako odgovaralo, s obzirom na to da imate 2 dece? Pa tako je, imam 2 ćerke. Tako da, i ja volim rad na televiziji. Inače, volim rad na televiziji. To mi ispunjava. Ima li omiljene uloge u tom smislu? Pa ne, naravno, sve su mi uloge. Znate koja je? Ona koju poslednju radim. Da, oko koje se trudim, jel? To mi je ono, tu sam fokusirana. Sad omiljena uloga, pa ne. Sve su uloge moje. Da li postoji neka uloga koju priželjkujete još? Ne, sam nikad nisam priželjkivala. Možda ranije nešto, sad je to gotovo. Gospođa ministarka, možda. Gospođa ministarka, pa i kada govorimo o pozorišnim predstavama... Ma da, imala sam. Ajde, igrala sam bivšu gospođu. Igrali ste bivšu gospođu. Kod Šotre, da, u njegovoj ministarki, kad je Milena Dravić bila ministarka. Sad mi je pobegla misao, ali htjela sam spitam, pomenuli ste gospođu ministarku Nušićeva dela, u stvari, uglavnom su dela kojima smo vas viđali na pozorišnim daskama. Zašto baš Nušić? A zato što je Nušić neprevaziđen. Mislim, Nušić je Radoje stvarao pre jednog veka. I on je apsolutno znao mentalitet i karakter srpskog naroda. Tako da meni je jako žao. Ja igram u Vlasti Nušićevoj u ovoj Slaviji, koja je puna uvek, kad je ta predstava na repertoaru. A boga mi... I kad se postavi u ovim državnim pozorištima Nušić, interesovanje je ogromno. Evo, mi gledamo sad kadrove iz serije Kamionđe. Pa zašto jao? Jao, strašno. Ovo je Kamionđe. Tako je. Da, Kamionđe. Kamionđe je serija u kojoj i Nenad Ćirić i vi glumite jedno i drugo, ali se nikada niste sreli u kadru, je li tako? Pa mi smo u pozorištu, da, u ateljevu smo radili u jednoj predstavi Matica. Se zvala dole u podrumu, ali ne pamtim da sam sa Čirom nešto snimala. Pa da. Da. Možda i bilo, ne mogu se setiti. A nije, nije sad. Šta je to za vas što je u glumi najlepše, a šta je najteže? Pa gluma je jedan ozbiljan posao. Veoma ozbiljan posao. Za ljude koji znaju šta je gluma, detaljan i ozbiljan posao. Šta je najlepše? Pa najlepše je da se bavite onim što volite. To je najlepše. A najteže, sve je podjednako teško. Dok stvarate, dok radite, dok kopate po sebi, dok dolazite. To je jedan mukotrpan put. Naklonjeni ste muzici, evo večeras, Kabare, a 1987. godine, ako se ne varam, snimili ste pesmu Poslednja igra leptira. Pa, Ruska čokolada, da, sa Nešom. Kako se sećate tog vremena? Mogu vam reći da se pušta i dan danas na radio stanicama, to mi je drago. I to je
onako ispostavilo se da je to jedna lepa letnja pesma, tako da po moru se sluša po Crnoj Gori kad dođe leto. Da li ste išli po festivalima možda ovog leta ili slično? Sad su trenutno dvije Bucini dani u Aleksandrovcu. Nisam, nije. Buca Mirković je inače mene krstio, to je moj kum. Ali nisam stigla da idem po festivalima. Ja po festivalima idem kad imam nešto. Recimo, ako su filmski, ako imam film, onda odem da se poklonim. Ili ako sam u žiriju. Ovako, kad nemam neki razlog, samo da odem da bi se družila, to ne upražnjava baš. Ali svakako da čujemo kako je ovih dana u Aleksandrovcu, na Bucinim danima. Ajde, baš me rado. Vama mnogo hvala što ste bili sa nama. Hvala vama. Dakle, pozorišni festival Bucini dani 2023 počeo je juče u Aleksandrovcu i trajeće do 30. septembra pod sloganom Istina za poneti, odnosno podneti, čuvajući uspomenu na Milosava Bucu Mirkovića i veliki trag koji je ostavio u pozorištu i van njega, ali i ogromno poštovanje koje je imao za instituciju glumca. Festival prati naša Gorana Mladenović. Gorana, kako je u Aleksandrovcu ovih dana? Dobar dan, Ivana. Evo, još pre desetak dana ovde na centralnom trgu u Aleksandrovcu igralo se i pevalo u čast berbe grožđa i vina. Danas, kao što možete da vidite, u centru Župskog vinogorja potpuno drugačija atmosfera koja priliči Bucinim danima. Pozorišnom festivalu koji je posvećen glumcima, ali i sećanju na Milosava Bucu Mirkovića, poetu, dramskog pisca, pozorišnog reditelja, o kome i deceniju posle njegove smrti sa poštovanjem govore ljudi od teatra i umetnosti, ali i njegovi župljani. Inače, Bucini dani se ove godine održavaju jesenjem terminu od 25. do 30. septembra. Zbog velikih kiša i poplava koje su početkom leta zadesila Župski kraj, ali za glumce i pozorišne radnike nema prepreka, tako da je sinoć otvoren ovaj festival koji je davno prevazišao lokalne okvire i to u Domu kulture koji nosi Čika Bucino ime. A festival je otvorila moja gošća, glumica Aleksandra Janković. Dobar dan, Aleksandra. Evo, vi ste četvrti put sinoć bili na ovoj sceni, ali ovog puta u ulozi predsednice stručnog žirija festivala. Pa čime su vas Bucini dani zaveli? Zaveli su me pre svega fantastičnom selekcijom koji ovaj festival iz godine u godinu sprovodi. Meni je to jedan od, ako ne može, najznačajniji festival ovde. Volim kako rade. Ja sam bila pre 5 godina, 6 prvi put. Nisam nikad bila u Aleksandrovcu uopšte. Ovo je mali gradić, jel? Ovo je gradić, u stvari, ne mali gradić. I bilo mi je zanimljivo da je iz večeri u večer bila puna sala za prilično zahtevne predstave koje je selektorka dovodila. I kogod da dobije nagrade, i Onomad i sada i bilo kada, nastale su iz vrhunske konkurencije. Jel? Tako da, pre svega, selekcijom. A onda, posle sam još 3 put igrala na toj sceni, vole i poznaju pozorište, razumeju. Razumeju i jednostavne forme i zahteve rediteljske i vrlo komplikovane. Zahvaljujući ovom festivalu, on sad mogu reći jer je sinoć bilo otvaranje, gledali smo Anu Karenjinu, zahvaljujući ovom festivalu ovde se profilisala prilično jaka i dobra publika. Eto, to je ono što mi je stvarno uzbudljivo. Jer nije stvarno ni kultura ne živi samo u velikim i glavnim gradovima, mislim. No, na kraju krajeva, Srbija ima u svakom malom mestu dom kulture. To ne postoji bez veze. Vratimo u domove kulture pun život, eto to je. Kažete mi, moto festivala je istina za podneti u takmičarskoj selekciji krem
prošlogodišnjih ostvarenja vrsnih pozorišta, pa pred vama je težak zadatak, prvenstveno zbog selekcije. Pa, uvek je težak zadatak kad žiriraš, jel? Ali ovo je, evo, upravo to što ove godine je selekcija, osim što je mudra, ona je jako hrabra i otvara jednu veliku temu u kojoj svi živimo i koja se nametnula kao ogromna i velika, to je nasilje, pre svega nad ženama, decom. I to je ono što, pravo da vam kažem, sad govorim, nekako mi trnci prolaze i glas mi počinje drhtati, jel? Predstave koje su, ja sam neke već gledala i radujem se da ću ponovo da ih gledam, jer su zaista vrhunske i samim tim da biramo najbolju predstavu, pa bi možda i bio veli ovako, ma i uloge, ma biće jako teško. Jer znate šta, kad je takva tema, onda se glumci dodatno još posvete, urone u to, daju svoju dušu i jetru, bacaju ispred nas, jel? Tako da, juče je fenomenalna predstava. I mislim, bukvalno fenomenalna, preporučujem da se ode u Novi Sad i pogleda Ana Karenjina. Na kraju, znaš, izađeš, ti dođeš jedan na predstavu i izađeš drugi, odnosno drugačiji. To je stvarno svaka im čast. Mislim da je Aleksandrovac toliko profitirao sa ovim Bucinim danima i ja se nadam da će da čuvaju ovaj festival. Hvala vam, Aleksandra. Ja predlažem da čujemo izjave koje smo zabeležili na sinoćnjem otvaranju ostalih članova žirija i selektorke festivala. Svaki novi festival koji se desi strašno je teško održati. U vremenima koje imaju ozbiljne egzistencijalne probleme, političke, društvene i tako dalje, i mislim da je vrlo dragoceno čuvati pozorišne festivale, a pogotovo hrabro kad ih nove pravite. Ovo je jedan od tih mlađih pozorišnih festivala i u jednom gradu koji ću tek da upoznam ovih dana, ali mi je nekako vrlo važno da se i ta publika cela, celim regionom inače razmrdava i razgibava upravo ovakvim nekim događajima i da se mlada publika koju ovde vidim u velikom broju vaspitava praktično i nekako odgaja na nečemu što jeste prava vrednost u vremenu koje je pravim vrednostima baš nije naklonjeno. Na glumcu sve leži u principu i to se često zaboravlja, pogotovo kod nas. Nikola Đuričko, koji je tamo u Americi, mi je pričao kako je tamo. Kaže, prvi red glumaca, pa drugi red glumaca, pa treći red glumaca, pa nekoliko praznih mesta, pa onda idu reditelji, producenti i tako dalje, tako dalje. Kod nas je to sve malo obrnuto, ali valjda ćemo shvatiti jednog dana da na glumcu počiva ta naša umetnost i da je to jako bitno. Ali možda mnogo toga i od nas samih zavisi kad mi budemo to shvatili, kad budemo počeli malo više da cenimo sebe, onda će verovatno i drugi. Mi smo osmim pozorišnim festivalom dokazali da se kultura u ovaj grad primila, da je Župa dobila ozbiljno kulturno jezgro. Uprkos izuzetno velikoj stvaralačkoj krizi, mislim da smo uspjeli da uspostavimo onaj visok repertoarski nivo na koji smo navikli publiku, a možda i da ga nadmašimo. I nije tako jednostavno sačuvati sve ovo što smo napravili. A napravili smo za rekordno vreme zaista veliki festival. Ako smem da budem blago neskromna, ja mislim da je ovaj festival najbrže dostigao vrhunac u odnosu na sve ostale festivale. Drugo je vreme nekada bilo. Buce Mirković je jedan od najznačajnijih pozorišnih kritičara i teoretičara koji je sam utkan gotovo u svaki pozorišni festival u Srbiji. Pa eto, on nam je ostavio u amanet, dužni smo bili da napravimo festival u njegovu čast. Dakle, kroz ceo festival provejavaju duša, silueta i navike Buce Mirkovića. Evo, Marijana Rajić iz organizacije festivala sedi preko puta džambaskog bora gde je Buca čitao novine. Ove novine su u stvari katalog.
Rekla bih i da su one više od kataloga, jer ovde nije samo onaj, ako tako mogu da kažem, taksativni pregled predstava koje ćemo videti, već i sve ono što je značio Čika Buca, ne samo za Aleksandrovac, već i za pozorište i kulturu u celini. A sve to, čini mi se, ovde najlepše piše, iznos ovih novina je kultura nema cenu. Tako da, ono što je sinoć rekla u vrlo emotivnom govoru Aleksandra Janković na otvaranju, mi imamo dug, imamo amanet da to Čika Bucino delo očuvamo i zbog toga Bucini dani i postoje ovako kako ih radimo i živimo već punu deceniju sa pandemijskom pauzom. Sinoć su nastupili Novosađani sa Anom Karenjinom, jedan brzi pregled šta je večeras na repertoaru do kraja festivala. Večeras čitaš Beogradsko dramsko pozorište, fenomenalna glumačka ekipa predvođena Miranom Karanović. Sutra imamo jednu vrlo intrigantnu predstavu, malo komplikovanog naslova, ali vrlo važnu, koja govori o vekovnom nasilju u porodici, rasvetljavanje slučaja trovanja 70. godina 19. veka u Ćuprijskom okrugu. Četvrtak takođe poseban dan, župljanka Suzana Lukić na sceni sa predstavom Pluća i svojim kolegom Goranom Jeftićem, a u petak, čini mi se, najbolji način da završimo ove Bucine dane, takmičarski program Očevi i oci, Narodno pozorište, predvođeni Vanjom Mejdus prvakinjom. Jedno teško pitanje, ima li karata? I najlakši odgovor, nema karata, i to, čini mi se, najbolje govori zašto su ovakvi festivali u manjim sredinama važni. Hvala Marijana. Dakle, večeras čitač Beogradsko dramsko koje predvodi Mirjana Karanović i tako iz dana u dan, iz predstave u predstavu do subote, kada će se na završnoj večeri festivala dodeliti glumačke nagrade. Ivana. Gorana, hvala tvojim sagornicima i tebi na ovoj zaista divnoj priči. A mi sada govorimo o narodnoj muzici u susret koncertu u MTS dvorani posvećenog najlepšim pesmama Obrena Pjevovića, autora preko stotinu pesama pisanih u duhu izvornog narodnog melosa zakazanog za 28. septembar. Gosti jednog dobrog dana su Aleksandar Aca Sofronijević i Dejan Nedić Tevac. Izvolite, sedite. Znam da ste u gužvi sada pred četvrtak. Hvala što ste došli. To je lepa gužva, tako treba da bude i hvala Bogu da je tako. Da li je sve spremno? Da li su probe u toku i dalje? Sve je spremno. Imali smo jednu divnu probu. To je jedna muzika koja je tako prirodno i nastala od Čika Obrena Pjevovića. Tako je mi sa jednim posebnim, da kažem, duhom i privrženošću toj muzici koja nama teče kroz vene i sviramo. Proba je ovako prošla glatko, jer su te note kao kad pričaš srpskim jezikom, tako mi sviramo srpskim jezikom i verujem da će to biti jedan pravi praznik najlepše srpske narodne muzike koja je komponovana u duhu najlepše muzičke tradicije. Moralska predvečer, je li tako? Kao i naziv jedne od njegovih pesama, napisao je preko stotinu narodnih pesama. Zašto vi volite njegove pesme i koju pesmu ćete vi pevati te večeri? Ja ću pevati jednu pesmu koju snimio Čikanovica Negovanović. Zove se Kad kroz selo prođem. Malo manje poznata pesma u odnosu na Moravsko predvečerje, ali veoma lepa pesma i želimo da je oživimo negde na ovaj način, da je malo vratimo, da ljude podsjetimo na to. Zaista lepo opisuje i Srbiju i neke naše običaje i tako dalje. A što se tiče Čika Obrena Pjevovića, on je zaista ostavio nama jedno, da kažem, slobodno kulturno nasleđe, veoma veliko. Pored mnogih drugih koji su ostavili dosta toga, ali Čika Obren je napravio Devojku iz grada. I Dobrica Erić i čuveni Obren Pjevović. Onda Moravsko predvečerje, to su dve pesme koje su nekako, da kažem, krune Acu Složića. A mora pomenimo još pesmu Šumadija. Da, da. Gde se pomenu svi ti naši lepi gradovi i Beograd koji je u srcu Šumadije i da ovakav jedan koncert zaslužuje da bude u Beogradu, u našem glavnom gradu. I to je nešto što zaista fali na našoj javnoj sceni. Znači, malo da poštujemo naše korene i da našu muzičku kulturu, narodne muzike, držimo na jednom najvišem nivou kako ona to i zaslužuje, kako se nekad i svirala i pevala, ali eto mi danas se... I meni je mnogo drago što mogu da delim binu sa mlađim kolegama koji isto vole ovu muziku i uživaju u njoj. Tako da preponosan sam što moja produkcija A Studio Ton se organizuje to u saradnji naravno sa Fondacijom Obrena Pjevovića. A njegov unuk Dušan Pjevović je tu, on se vratio iz Kanade i želeo je da nekako zajedno smo došli do ideje da te pesme možda ponovo snimimo, onda ajde zašto ne bi napravili koncert. Kolega su se sve odazvali. Jedna ideja, rađe s drugom. Tako je. Divnu plejadu pevača imamo. Moram da kažem da je ostalo još malo karata na blagajni MTS dvorane. Dragi gledalci, požurite, kupite vaše karte na vreme. Koncert će biti prelep i mislim da će ovo biti tradicionalni koncert svake godine. Dejan je malo pre pomenuo pesmu Devojka iz grada.
tekst Dobrice Erića, muzika Obrena Pijavovića, a pevao je Miroslav Ilić. Da li će Miroslav Ilić i te večeri pevati tu? Naravno, Miroslav jednostavno neke pesme mora da otpeva koje on proslavio. Svako će ta pesma biti na repertoaru i pevaće gospodin Miroslav Ilić svakako. Tu će još biti i Snežana Đurišić, Ana Bekuta, Radiša Urošević, Jelena Broćić, Jasna Kočijašević, mlađe kolege Sandra Mladenović, Den Đekić, Aleksandar Tirnenić. Zaista vrhunska plejada pevača koji mogu da iznesu tu muziku, jer tu ima fantastični tekstova, nekih pesama koje nisu, da kažem, prošli da su postale hitovi kao što je Devojka iz grada, ali... Da, ali to ne znači da su manje vredne. Verujte mi, zato mi želimo da te neke pesme vratimo, ponovo snimimo u novim aranžmanima, digitalizujemo, izdamo kao nova muzička izdanja i da, naravno, uz vašu pomoć, vaših urednika i da se ta mala muzika pušta, emituje i verujem da ćemo uspeti da nekim mlađim generacijama prenesemo tu lepu kulturu i tu lepu našu srpsku narodnu reč i narodnu muziku. Sad osim ovog koncerta Moravsko predvečerje, da li vas dvojica sarađujete možda na nekom albumu novom ili nešto? Da, da. Aca i ja sarađujemo na albumu koji trenutno radimo. On nosi naziv Moja Srbija, kao i prva pesma kojom smo najavili album Moja Srbija. Moja Srbija je već izašla pre par meseci. Izuzetno lepa pesma. Imamo i jako lep spot koji tako oslikava sve te naše lepe srpske predele. I ne samo našu Šumadiju, Moravu, nego imamo i Ravnicu. Imamo sve krajeve smo nekako ubacili u tu priču i to se sve tako nekako lepo poklapa i ceo album će biti propraćen tako tim nekim pesmama koje su, da kažem, na neki način ili rodoljubive, neke su o nekim ljubavima, pošto u Srbiji se uvek pevalo ljubavima i pevaće se, a neke su rodoljubive, ali zaista sve imaju veze sa nama, sa onom našom pravom narodnom pesmom i sa pesmama, eto, opet se vraćam negde na povezanost albuma koji radimo, odnosno muzike koju mi snimamo i koncerta Moravsko predvečerje, dakle, to je neki sličan žanr koji mi želimo nekako da negujemo i da čuvamo kroz ovaj koncert to što nam je ostalo u nasleđa. Zaista je veliko bogatstvo to što je ostalo, ali i da se trudimo da stvaramo nešto novo u ovom vremenu i da pokažemo... U gledu na to nešto staro. Toliko bogatstvo imamo da ne treba da se stidimo toga. U redu je da poštujemo trendove, u redu je da slušamo nešto moderno, 21. vek, sve to okej, ali prosto nekako moramo da čuvamo ono što je iskonsko naše, što je pravo, srpsko, lepo i da to unapredimo. Kada smo se dogovarali oko toga kako da te potpišemo u emisiji, rekao si muzički producent, potpuno si zaljubljen u tu vrstu posla. Šta je ono što te najviše privlači? Pa, jako uživam u tome da stvaram neka nova muzička rešenja i da pravimo te, da kažem, muziku koja ostaje iza nas. Stalno razmišljam kako ću, evo sada kada je kolega doneo neke svoje pesme, kako će to da zvuči, kako da to opet zvuči, da to bude nacionalni uticaj toga što mi radimo, a opet da to što radimo kao moj orkestar Aleksandra Sofronijevića, da to bude i zanimljivo i komercijalno, ali da se to dopada i širim, da kažem, široj publici. Tako da mislim da u tome uspevamo. Ti pregledi koje imamo na našim YouTube kanalima su jako dobri i publici se dopada to što mi radimo. Da, i svakako mi gledamo jedan od spotova te za pesmu, Kad me život... Kad me život zaboli, legendarna pesma koja je otpevala Zorica Marković. Mi smo se usudili, imali hrabrosti da tu pesmu uradimo u nekom našem aranžmanu gde pevaju naše koleginice iz orkestra Aleksandra Sofronijevića. Da pretočite u spot, zašto baš Knez Mihajlovom ulici? Pa nekako je to, meni ta urbana narodna muzika baš i treba da bude tu u centru Beograda. I baš smo nekako to super snimili i publika je baš uživala. Imamo divne kadrove gde su se baš ljudi priključili nama i pevali tu pesmu. Tako da narodna muzika postoji i ona živi i mi se trudimo da ona produži svoje trajanje. I vratimo se samom koncertu kojim se očekuju četvrtak uveče u MTS Vrani. Pesme Obrena Pijavovića, koliko su one zapravo zahtevne za izvođenje? Pa zahtevne su dosta, ne samo tehnički, nego onako da kažem, svaki pevač mora neku svoju emociju da da dok peva tu pesmu. Bilo koju pesmu Obrena Pijavovića, ali prosto nekako su kompleksne i zaista lepe. To su priče, to su muzičke priče. To su velike priče, da. Nekad životne, nekad ljubavne, ali svaka pesma je jako velika priča, tako da je zahtevno ne samo za pevanje, nego i za orkestar. Ovdje imamo puno članova, imamo puno instrumenta. I orkestar, Aca Sofronijević ima puno rukoposla, da kažemo toga. Ima puno rukoposla, bit će 13 članova orkestra i 3 prateća vokala, znači 16 će biti na bini. Biće jedan prelep, pravi premium zvuk, kako su ljudi navikli da mi sviramo. I jako se radujem, moram da kažem da prvi put imam tremu u organizaciji svega ovoga i uopšte sviranju, zato što sad se ja pitam za mnoge stvari, organizaciju, pa je da li je dobar redosled pesama, pa kako ćemo scenografiju, šta ćemo dogovori. I moram da se zahvalim mom dragom prijatelju, gospodinu Vesku Grozdaniću, koji je prihvatio da bude reditelj koncerta
i jako mu hvala na svim divnim idejama koje je dao i jako poštujem njegovo prisustvo u ovom projektu. Brzo pričaš, mnogo obaveza imaš. Da li je rokovnik popunjen u narednom periodu kada je reč o nastupima? Tako je, mnogo posla orkestra Aleksandra Stefanijevića ima i dalje. Mi sada radimo na tome da neko taj posao svedemo na neku normalnu meru i da se konačno posvetimo studijskom poslu. Jer orkestar želi da nastupa samostalno na nekim svojim koncertima i da ostavimo jedan muzički trag sa nekom našom muzikom, kako i pesmama, tako i instrumentalnom muzikom. Tako da radimo na tom albumu i mogu sada da najavim da ćemo sledeće godine otprilike do septembra završiti ta dva albuma, jedan instrumentalni i jedan album sa pesmama. Dakle, svakako biće mnogo toga lepog i novoga za koncert. Svi oni koji su zainteresovani da dođu, da se spreme, vi ćete se svakako lepo obući. Vodite računa i o modi, je li tako? Naravno, vodim računa o modi, ali moramo da kažemo da ćemo se mi stilizovati za koncert Obrena Pjevovića. Da, u skladu sa pesmom. U skladu, to mora bude malo nekih obrisa i folklorne tradicije. Možda te neki dobar pojas, neke lepe košulje iz folklora, vidit ćemo. Dakle, i tu moda ima svoju ulogu. Mnogo hvala što ste bili naši gosti, a naša sledeća priča je upravo o modi. Na nedelji mode u Milanu, najveće modne kuće ovog septembra, predstavile su nove kolekcije za proleće leto 2024. godine. Održane su revije koje polako oblikuju sledeću sezonu. Sledi priča o najzanimljivijim kolekcijama. Prvog revijskog dana milanskom modnom pistom prodefilovali su modeli brenda Fendi. Ova kolekcija je svojevrsna oda savremenoj ženi. Ona je elegantna, sofisticirana i uvek u pokretu. Palete boja variraju od umirujuće nežno-pastelnih do jarke narandžaste i žute, a tu su i nijanse plave i braon. Geometrija, asimetrija i segmenti boja, to je ono čime progovara ova kolekcija. Revija italijanskog brenda džinsa Diesel na prestižnoj nedelji mode u Milanu bila je pravi spektakl. Izgledala je kao velika rave žurka na otvorenom, koja je okupila nekoliko hiljada ljudi. Modeli su izneli neobične futurističke dezene ispranog džinsa upotpunjene otiscima jarkih boja, metalik nijansi i grafičkih printova. Drugog dana milanske nedelje mode, stroge siluete, rese i til najavile su modnu kuću Prada. Deo nove kolekcije odiše estetikom cveća koja simbolizuje radost života. Haljine u prozirnim, penastim tkaninama, a s druge strane precizne konture odela u zagasitim bojama koje su neobičajene za prolećnju i letnju sezonu. Za modele brenda Tom Ford, glamur, luksuz i elegancija su i dalje ključni, ali se simbolično naglašava i neposrednost. Nova ženska kolekcija donosi više muških elemenata. Preovladavali su i crni kožni outfiti. Imali smo priliku da vidimo i prvu kolekciju italijanskog dizajnera Sabato De Sarna za modnu kuću Gucci. Outfiti na sceni su privlačili pažnju jednostavnošću, nosivošću, mirnom, a u isto vreme moćnom paletom boja u vidu sakoa i jaknica sa istaknutim kragnama. Izdvajaju se komadi od crvene kože, pensl suknje i ravni krojevi. Versace je inspiraciju za estetiku novih modela pronašao u 60. godinama. Upadljive su bile kratke haljine bez rukava, retro aksesoar, palete različitih nijansi boja, ležerni krojevi. Kolekcija za narodno proleće i leto je prikaz onoga što su stilizovani pojedinci nosili u Milanu polovinom prošlog veka. Ono što je ovu reviju izdvajalo od ostalih su modeli koji su prošetali pistom. Kendall Jenner, Gigi Hadid, Vittoria Ciaretti, a uz njih i legendarna Claudia Schiffer. U novoj kolekciji brenda Missoni dominantni su vedri i svetli tonovi. Tu su bela, žuta, uz ljubičastu i jarku narandžastu boju. Haljine suknje mantili iz ove razigrane kolekcije odišu suptilnošću, vedrinom i optimizmom. Moda ovim putem progovara i izražava radost života. Čuveni italijanski dizajner Giorgio Armani predstavio je novu, neobičnu, a u isto vreme klasičnu kolekciju, koju čine metalik bronzane tkanine od svile, zagasitih boja, ali i njemu svojstvene plave boje. Preovlađuju pantalone rasterećenijih krojeva. Klasičnu notu su potpunile frizure modela u stilu kasnih 20. godina. Predstavljene kolekcije poznatih modnih kuća na Milanskoj nedelji mode opravdale su očekivanja, a ono što većinu modela spaja je nosivost. Dobar deo ovih modela mogli bismo da vidimo i u Beogradu. Definitivno, nedelja mode u Milanu jasno diktira trendove za predstojeću sezonu. A prestižnu nedelju mode u Milanu na neki način prate i naši domaći dizajneri. Sinoć smo prisustvovali reviji Igora Todorovića u ambasadi Italije u Beogradu. Da pogledamo kako je bilo.
U okviru festivala italijansko-srpskog filma održana je modna revija koja je okupila italijanske modne kreatore Nina Letierija i Luigija Borbonea, ali i našeg poznatog dizajnera i stilistu Igora Todorovića, koji je ovoga puta u ulozi domaćina predstavio svoju novu kolekciju. Kolekcija je inspirisana uvek tom mojom sada već više decenijskom vezom sa Italijom. Kada smo pričali o tome da se napravi čitava ova priča u saradnji sa druga dva dizajnera, ideja je bila ta da dobijemo element ceremonije. Za mene je sve nekako tema ceremonije. Ceremonija u onom smislu da donosi lepe vesti, da donosi neke lepe i velike događaje. I upravo zato cela kolekcija provejava u toj ideji da imamo nekog goluba koji šalje divnu poruku, da imamo te forme koje su ženstvene. I u stvari, kada bih govorio o temi kolekcije, ona je možda negde veza svega onoga što sam kroz godine doživeo u Italiji. Ja sam tamo umetnički odrastao, što bi rekao moj otac, sebe su Latini malo i pokvarili, ali generalno Italija je uvek i iznova tema svakog puta kada odem. Ovaj put se obraćalo pažnju u koloritu da uđemo u taj domen te crne palete koja je negde neki klasik koji uvek treba da postoji. Plava definitivno kao boja od koje ja ne mogu da pobegnem, a srebrna i bela su u stvari taj ocija i čistoća. Kolekcija koju sam doneo ovde je luksuznog crno-belog dizajna. Inspirisana je Saint-Tropez-om iz 60. godina. Veoma sam počastvovan što sam ovde. Igor, moj kolega, me je pozvao da predstavim kolekciju napravljenu u Italiji. Odmah sam prihvatio poziv i nadam se da ću ponovo doći. Naši modni kreatori neguju čvrstu i uspešnu vezu sa korenima mode u Italiji. Kreacije Igora Todorovića ponovo su izazvale oduševljenje među publikom sinoć, ali i na nedavno završenom filmskom festivalu u Veneciji, gde su stigle i do stranica prestižnog časopisa Vogue. Posle mode vraćamo se dobroj muzici, ali mijenjamo žanr. Šta će obeležiti 10. jubilarni festival saksofona u Srbiji, takozvani Belgrade Saxperience? To nam otkriva osnivač i direktor ovog festivala, saksofonista Milan Savić. Dobar dan, Milane, dobrodošli i evo, čestitam. 10. jubilarni put festival saksofona u Beogradu. Prvi put to je bilo 2014. godine. Kako vam je tada sve izgledalo i kako vam iz današnje perspektive izgleda kada se osvrnete na tu 2014. Pa mogu da kažem da te 2014. nisam ni pretpostavljao da će biti evo i desetogodišnjica. Ali sad kada se osvrnem, mogu da kažem da je vrlo brzo prošlo i da imamo dosta ovako značajnih, bitnih rezultata koji su ostali ovako, kako da kažem, zabeleženi i notno i video. Šta je to što ste sve za ovih 10 godina uradili? Šta se promenilo? Da li se festival promenio? Da li je dobio neke nove programe? Pa, u principu, svake godine je bio specifičan po nečemu, po nekom solisti ili po nekom kompozitoru koji je došao i komponovao novo dela. U principu, svake godine se trudimo da klasični saksofon nekako dovedemo u prvi plan, da nešto novo uradimo za njega. On nije bio dovoljno zastupljen na početku, sada je već ovako dovoljno vidljivi, ljudi vole da čuju saksofon u klasičnoj muzici. Mislim, i ranije su voleli, ali prosto nije bilo toliko prilike. Tako da to je nešto što je festival promenio i što je pozitivno učinio za nas. Ko će nastupiti ove godine? Ove godine, 28. septembra, to je u četvrtak, imamo priliku da slušamo jednog od najboljih mladih saksofonista iz Slovenije, Jana Gričara. On će, dakle, nastupiti u 7 sati, u četvrtak 28. u Sanu. Narednog dana u Parobrodu imat ćemo priliku da slušamo jedan duo, bračni par saksofonista iz Belgije. Oni će nam predstaviti savremenu muziku na saksofonu. Publika će imati prilike da čuje saksofon u kombinaciji sa elektronskom, to jest sa elektronikom. Da. I završne večeri u Domu omladine
Lukas Gabric, jedan fantastični virtuoz na tenor saksofonu, će nastupiti sa našim džez muzičarima. E sad, ako se ne varam, posebno što je meni bilo zanimljivo, jeste da će jedan deo festivala biti posvećen najmlađinama. Kako je on koncipiran? Tako je, tog završnog dana na Kolarcu u 11 ujutru koncert za decu koji se zove Kako se sluša koncert sa voditeljem Milošom Milovanovićem. On će praktično učiti decu kada, šta treba i kako da se ponašaju na koncertu. Dakle, bit će dosta aplauza i, kako da kažem, žamora u publici, što nam se svake godine vrlo mnogo sviđa. Veliko mi je zadovoljstvo što ćete i vi danas kod nas u studiju svirati, ali da otkrijemo u gledalcima neke od zanimljivih stvari u vezi sa saksofonom. On je nastao 1846. godine, Joseph Adolf Sachs ga je konstruisao i dao mu ime po sebi. Ali zanimljivo je da se on najpre koristio u vojnim orkestrima. Zašto? Pa, on je osmišljen kako bi zamenio drvene duvačke instrumente. Mislim, verovali ili ne, i on spada u drvene duvačke instrumente. Dakle, da zameni obou, fagot, klarinet, sve te instrumente koji su onako prilično fragilni na niskim, visokim temperaturama, to drvo može da pukne i praktično Adolf, to jest Anton Josef Sachs, je osmislio da, zašto da ne napravi isto to, ajde da kažem, instrument u tom registru, ali od metala. I osmislio je ovako i kao što je njegovo prezime u obliku slova S i patentirao, sve to patentirao 1846. u Parizu. Svakako i doprinos uvođenja u klasičnu muziku. Možemo tako da kažemo, tu su zaslužni Strauss, Rossini, Berlioz, je li tako? Berlioz, jeste. Oni i na kraju dolazimo do džeza, krajem 20. godina. Tako je, tako je. Početkom 20. veka on je doživeo bum. Dakle, zahvaljujući tome što je bio vojni instrument, on se širom sveta onako proneo, kako da kažem, po raznim vojnim orkestrima. I praktično je bio najdostupniji srednjoj klasi i nižoj klasi. Tako da, eto, tako je došao i do crnaca u tom periodu. I oni su prosto kombinovali klasični, kako da kažem, pristup i bluz koji su do tada znali. I prosto on je, zahvaljujući tome, doživeo bum. Šta ćemo sada čuti? Čućemo jedan od najpoznatijih jazz standarda, Autumn Leaves. Autumn Leaves, odnosno jesenje lišće, izvalite. Hvala. Milan Savić, saksofonista, i jesenje lišće, odnosno Autumn Leaves, kompozicija Josefa Kozme.
Gledate emisiju Jedan dobar dan. Evropska nedelja sporta počinje danas s ciljem razvoja sporta i sportskih aktivnosti. Aleksandra Todorović nam govori o tome. Aleksandra, tokom ove nedelje mnogi sportski i edukativni događaji se organizuju širom Evrope. Šta će biti kod nas? Ivana, tako je. Mi smo ostali kod Silosa zato što ovde za malo više od sat vremena kreće festival urbanog sporta. On se organizuje u okviru Evropske nedelje sporta koja je počela 23. septembra i traje do kraja ovog meseca. Moj sagovornik je Nataša Janković, ona je koordinator programa za Evropsku nedelju sporta. Nataša, šta ste nam pripremili ovde i šta nas to očekuje za sat vremena? Dobar dan. Danas smo pripremili, kao što ste i naveli, festival urbanih sportova. Ideja je u stvari da se svi sugrađani upoznaju sa različitim sportovima, da deca dođu da se oprobaju u parkuru, skateboardingu, freestyle basketu, tagballu i mnogim drugim radionicama koje su danas tu specijalno za njih. Tako da bih ja iskoristila u priliku i da pozovem sve naše sugrađane da dođu, da osete ovaj festivalski duh i da jednostavno saznaju gde možda mogu da treniraju neki od sportova koji nisu baš toliko popularni. Tu će biti i neki ambasador i poznate ličnosti. Milica Mandić će otvoriti ovaj festival urbanog sporta. Koje imena i neke javne ličnosti nas još očekuju ovde večeras? Tako je. Milica Mandić nam je glavni ambasador koji će se večeras biti sa nama, koji će otvoriti događaj, takođe i družiti se sa decom. Pored nje i ostali ambasadori promovišu Evropsku nedelju sporta, ali večeras je tu recimo za freestyle radionicu Doktor, to je dečko koji je i veoma poznat među ljubiteljima freestyle basketa, tako da njegova radionica počinje u 5 časova, zatim imamo jednu skateboard session sa Pajom i sa njegovom ekipom od 6 časova, a onda od 8 časova je break dance i Bonnie and Clyde, da kažem, plesni izazov, tako da mislim da za svakog ima po nešto i za ljubitelje umetnosti, street art i grafiti radionica je takođe tu. Za one možda koji malo više vole e-gaming, što je i danas veoma popularno, mogu da dođu, da probaju VR, e-sports, obezbeđene su i neke lepe nagrade, tako da eto, ja još jednom prilikom pozivam sve da dođu od 16 časova na Silose. Kratko, samo pored festivala urbanog sporta, šta nas još to očekuje narednih dana u Srbiji, u Beogradu, ali i ostalim gradovima u okviru Evropske nedelje sporta? Tako je, do kraja meseca širom Srbije u preko 25 gradova postoje različite aktivacije, različiti događaje i različiti treninzi na otvorenom, tako da jednostavno ideja da se svi ljudi uključe, da se oprobaju nekoj od fizičkih aktivnosti i možda i počnu da redovno treniraju. Najbolje je da se poseti sajt evropskanedeljasporta.rs i da jednostavno vidite šta se to u vašem možda baš gradu dešava. Svakoga dana postoji određeni program. Ja bih ovom prilikom iskoristila možda program Trčim za školu koji će trajati i negde do kraja oktobra i svi sugrađani će moći da trče za jedno od 10 škola u Srbiji kojima je pomoć neophodna za unapređenje nastave fizičkog vaspitanja. Sve informacije su na sajtu, tako da pogledajte. Hvala vam mnogo na ovim korisnim informacijama i na bogatom programu. Dakle, u 16 časova ovde počinje festival urbanog sporta. Očekujemo vas sve do tada. Ja ostajem da se borim sa vetrom. Ivana. Aleksandra, hvala tvojoj sagovornici i tebi. Bila je to naša Aleksandra Todorović. Vama hvala što ste i ovog utorka bili uz ekipu naše emisije. Mi se ponovo vidimo u ponedeljak. Doviđenja.